Da. Jer znate za tu priču? Da, znamo. Znači, ja sam rekla, on je meni rekao, a ti ako se ne budeš meni zahvala, ja ti to neću halaliti. Tako je rekao. Ja sam rekla, to ćeš ti vidjeti da, kako ću se ja tebi zahvaliti, jer ja sam stvarno njemu punim srcem verovala. Otišla sam u ponedeljak na Pink. On je u ponedeljak trebao popodne da meni donese lično, rekao je, na ruke novac. Ja sam u ponedeljak ujutru otišla na intervju sa Filipom, sam imala intervju na Pinku. Ja sam tu već objavila ljudima da Sanel Hadžić iz Cazina želi da donira Luci 11.200 u ponedeljak. Znači, ja nisam u ponedeljak zapravo snimala. To je sve snimano bilo u petak, ali se emitovalo u ponedeljak. Znači, takva je procedura, ne znam. Zapravo, ja sam to sve snimala. Znači, pre nego što sam otišla na intervju, bio je live uključen. Kad sam imala intervju, isključila sam. Kad sam završila intervju, ja sam se opet uključila i rekla sam Sanelu, Sanele, vidjet ćeš kako smo ti se mi zahvalili na Pinku. Znači, ono što sam ja rekla, što je rekao da neće da mi halali, ja sam otišla, zahvalila se, to se emitovalo tek u ponedeljak. Sanel je u ponedeljak trebao meni da uplati, to jest, izvinjavam se, da donese lično 11.200. On se meni nije javio ceo dan. Znači, nije mi se javio. I onda mi je tražio broj telefona, mi smo se čuli, i on je rekao da nije mu bilo dobro, nešto, ne znam, nije uspeo ništa, ali će to rešiti. On za mene, molim te uključi sad kameru da me snimaš. Ja kažem, okej, okay, evo snimaj, sad ću. Svi snimaj. Pa kaže, sad ću ti reći. Ja... A? Snima, snima. Da. Jer znate za tu priču? Da, znamo. Evo ti ovako, kaže sestro, ja nisam ispoštovao obećanje, ali ti spremam jedno veliko iznenađenje koje će tvoj život promeniti. Ja kažem sad, ono je uzbuđena, rekao, kako iznenađenje? Kaže, tvoje život će se promeniti iskoreno. Zato što ti ja nisam ispoštovao za ponedeljak, ja i moji sandžaklije, kako je rekao, ne znam ni ja, on to zna kako kaže, mi smo se odlučili da mi tebi pomognemo, da mi tebi izađemo u susret i da mi tvoj život od tvog deteta rešimo iz korena. Ja sam negde na umu znala već da je to sigurno u pitanju, ali opet rekao, ne znam, znaš. Kaže, de vidi ti sredi meni televiziju Pink. Ja kažem, oću, probaću. Ilija, moj suprug, isto bio na kameru, on kaže, ali šta ako se desi da Pink odbije? On kaže, ako se desi da Pink odbije, onda ću ja da organizujem BN televiziju tamo, kod njih, BH, ne znam ni ja, znate vi koja je bosanska televizija. Kaže, ali ti vidi ide, probaj napravi to za Pink. Ja kažem, dobro, ja sve što je u mojoj moći, ja ću pokušati. To je to, sestro, ti pokušaj, javi mi se da znamo šta i kako. Ukoliko sutra dolazim na Pink, samo napravi termin, u popodnevnim časovima ili predveče. Ja zovem Filipa, to je producent, nije producent nego reditelj, zna, verovatno ga zna Dalila. I ja pitam to, on kaže ne, ja ću proveriti pa ću ti javiti. Kaže ne, Verice, zva me posle pola sata. Tad sam snimala live i u live-u sam bila kad je mene zvao Filip i rekao je zbog kršenja politike pravila te produkcije njihove, mi ne smemo da dovedemo njega ovde jer ne znamo da li će on blatiti Vučića, da, kao što su već vidjeli video da je on prozivao Vučića. Ja sam rekla, ok, ja ću to njemu da kažem. Pozvala sam Mag televiziju, pitala sam Mag televiziju, to je Obrenovac, oni su isto rekli da oni ne sme da se mešaju u te poslove i da to se tako ne radi. Ko želi da donira novac, on ima fondaciju i uplaćuje tamo, ili ako već hoće da donese lično, dođe, donese lično i uplatimo zajedno. Ok, ništa. Ja javljam Sanelu, kažem mu, imam sve snimljeno što sam pričala sa produkcijom, kaže, ne, ne, ok, u redu, ako oni neće dođu, ti sutra dolaziš, kaže, vamo kod mene ili gde ti je bliže, koji ti prvi grad posle granice. Ja pit, a to je bilo u live-u, ne znam da ste gledali, kad sam ja njemu rekla da neće Pink, ima taj snimak, znači rekla sam da neće Pink da reaguje, neće da, jednostavno da ga zovu, kaže, znam ja što oni neće mene, da ne bi ja tamo vređao Vučića i ostalo, Željka Mitrović. Pita on mene, ko je tebi prvi grad Bosne?
Ja kažem, kad pređem granicu, ja kažem, ne znam, okrenem se prema Iliji, to sve ima snimljeno, izbačeni su ti klipovi već odavno. I meni moj muž kaže, pa ne znam koji je, meni su ljudi, jesu. Evo ti ovako, kaže, sestro, ja nisam ispoštovao obećanje, ali ću ti, ali smo ili pitam ga, on mi je rekao, pa ne znam, ali aj, ostićemo mi direktno kod njega u Cazin. I ja se vratim i kažem, doći ćemo mi direktno kod tebe u Cazin. Uzmi najskuplji taksi. Pođi kod mene, ja ću platiti 1.000 eura za put ako treba. Ja kažem, dobro. Sa Bajle ujutru rano, kreni, dođi, kaže, pare su spremne. Ja kažem, dobro, okej. Ali imam jedno veliko iznenađenje za tebe. Ja kažem, znam, to si mi rekao danas. Neću ti reći, neću ti reći, bilo je poenta priče da on meni ne kaže. I onda je rekao, sad ću ti reći šta je iznenađenje. Mi, moji, ti, Sandžaklije, kako im to rekao, mi smo odlučili da tebi damo i tvom dedetu svih 60.000 eura, 54 su doze i ovo ostalo da imaš za terapije, za život, 60.000 eura da ti damo ovako u ruke. Ako ja tebi u ruke ovako ne donesem, nek me dragi Allah kazni, ako me kola udare, imam saobraćajnicu, šta je on to rekao, ne znam, i da pogine, moj će ti sinovi doneti. Ja ovo sve što pričam, ako sam slagala, a niste gledali video, vi kažite. Znači, znate da je bila ta priča da je on rekao neka gala kazni, da, ako on, ovaj... Jesi gledao taj snimak? Da, nisam gledao. Rekao je čak i ne daj Bože da pogine, sam rekao ne daj Bože, moji će ti sinovi doneti. Novac je spreman. Šta se dešava dalje? Završavamo live. Koji je to dan? Koji mi je dan rekao da će mi dati 60.000 eura, ali to bio utorak ili ponedeljak? Ja mislim da je bilo ponedeljak zato što je on... Da. Ponedeljak uveče, zato što nije mogao da dođe preko dana, javio mi se uspavan, rekao je da mu nije bilo dobro, da se uspavao i to, i zato što je to jednostavno zapostavio, nije obećao, oni su odlučili da kazni sebe, tu reč dobro sam čula, ja, mi ćemo kazniti nas što nismo održali obećanje i mi ćemo tebi uplatiti taj novac. Zapravo nije rekao uplatiti, nego ovako u ruke doneti. Dobro. Ja sam rekla dobro. Ali isplatit će ti brat, tako je. Sve što je dosta sam rekla, ispričala je tako bilo na onim klipovima. E, sve što sam rekla, evo Dalila, da, hvala ja ti. Da, gledala sam ja te klipove. Tako je. Ako negde nešto sam propustila, vi mi kažite, jer nije ni meni jedan mozak, verujte. Ja 7 dana, 7 noći ne spavam. Znači, samo što sam ušla. Ili pitam ga, on mi je rekao, pa ne znam, ali aj kazni da, ako on, ovaj... Jesi gledao taj snimak? Da, nisam gledao. Rekao je čak i ne daj Bože da pogine, sam rekao ne daj Bože, moji će ti sinovi doneti. Novac je spreman. Šta se dešava dalje? Završavamo live. Koji je to dan? Koji mi je dan rekao da će mi dati 60.000 eura, ali to bio utorak ili ponedeljak? Ja mislim da je bilo ponedeljak zato što je on... Da. Ponedeljak uveče, zato što nije mogao da dođe preko dana, javio mi se uspavan, rekao je da mu nije bilo dobro, da se uspavao i to, i zato što je to jednostavno zapostavio, nije obećao, oni su odlučili da kazni sebe, tu reč dobro sam čula, ja, mi ćemo kazniti nas što nismo održali obećanje i mi ćemo tebi uplatiti taj novac. Zapravo nije rekao uplatiti, nego ovako u ruke doneti. Dobro. Ja sam rekla dobro. Ali isplatit će ti brat, tako je. Sve što je dosta sam rekla... ispričala je tako bilo na onim klipovima. E, sve što sam rekla, evo Dalila, da, hvala ja ti. Da, gledala sam ja te klipove. Tako je. Ako negde nešto sam propustila, vi mi kažite, jer nije ni meni jedan mozak, verujte. Ja 7 dana, 7 noći ne spavam, znači samo što sam ušla u kuću. Dešava se dalje, da, kada je on meni saopštio, vi ste svi vidjeli moju facu, moj lik, daj mi punjač, požuri Ilija. Kad je on meni saopštio da će on meni uplatiti 60.000 eura, ja sam prvo bila srećna, ali sam toliko bila zabrinuta, ljudi, ja ne znam da ste vi vidjeli moj... Ja uopšte nisam toliko bila srećna. Meni je kroz glavu samo prošlo, 17.000 ljudi je to vidjelo. On je meni... Ili pitam ga, on mi je rekao, pa ne znam, ali aj, ostićemo mi direktno kod njega u Cazin. I ja se vratim i kažem, doći ćemo mi direktno kod tebe u Cazin. Uzmi najskuplji taksi. Pođi kod mene, ja ću platiti 1.000 eura za put ako treba. Ja kažem dobro. Sa Bajle ujutru rano, kreni, dođi, kaže, pare su spremne.
Ja kažem, dobro, okej. Ali imam jedno veliko iznenađenje za tebe. Ja kažem, znam, to si mi rekao danas. Neću ti reći, neću ti reći, bilo je poenta priče da on meni ne kaže i onda je rekao, sad ću ti reći šta je iznenađenje. Mi, moji, ti, Sandžaklije, kako on to rekao, mi smo odlučili da tebi damo i tvom detetu svih 60.000 eura, 54 je su doze i ovo ostalo da imaš za terapije, za život, 60.000 eura da ti damo ovako u ruke. Ako ja tebi u ruke ovako ne donesem, nek me dragi Allah kazni, ako me kola udare, imam saobraćajnicu, šta je on to rekao, ne znam, i da pogine, moj će ti sinovi doneti. Ja ovo sve što pričam, ako sam slagala, a niste gledali video, vi kažite. Znači, znate da je bila ta priča da je on rekao neka ga Allah kazni Da, ako on, jesi gledao taj snimak? Rekao je čak i ne daj Bože da pogine, sam rekao ne daj Bože, moji će ti sinovi doneti. Novac je spreman. Šta se dešava dalje? Završavamo live. koji je to dan? Koji mi je dan rekao da će mi dati 60.000 eura, ali to bio utorak ili ponedeljak? Ja sam E više pa ne ne znam znam. šta Ja mislim da kažem. je bilo ponedeljak zato što on, Da. ponedeljak uveče, zato što nije mogao da dođe preko dana. Javio mi se uspavan, rekao je da mu nije bilo dobro, da se uspavao i to. I zato što je to jednostavno zapostavio, nije obećao, oni su odlučili da kazni sebe. Tu reč dobro sam čula. Mi ćemo kazniti nas što nismo održali obećanje i mi ćemo tebi uplatiti taj novac. Zapravo nije rekao uplatiti, nego ovako u ruke doneti. Dobro. Ja sam rekla dobro, Isplatit će ali brat. isplatit će ti brat, tako Sve je. što je Ja dosta sam rekla. ispričala je tako bilo na onim klipovima. E, sve što sam rekla, evo Dalila, Da, hvala ti jeste, puno. gledala sam ja te klipove. Tako je. Ako negde nešto sam propustila, vi mi kažite, jer nije ni meni jedan mozak, Sedam verujte dana ne ljudi. spavamo. Ja 7 dana, 7 noći ne spavam. Znači, samo što sam ušla u kuću. Dešava se dalje da kada je on meni saopštio, vi ste svi videli moju facu, znači moj lik, daj mi punjač, požuri Ilija. Kad je on meni saopštio da će on meni uplatiti 60.000 eura, ja sam prvo bila srećna, ali sam toliko bila zabrinuta, ljudi, ja ne znam da ste vi videli moju, ja uopšte nisam toliko bila srećna. Meni je kroz glavu samo prošlo, 17.000 ljudi je to videlo. On je meni ili pitam ga, on mi je rekao, pa ne znam, ali aj, otići ćemo mi direktno kod njega u Cazin. I ja se vratim i kažem, doći ćemo mi direktno kod tebe u Cazin. Uzmi najskuplji taksi i pođi kod mene, ja ću platiti 1.000 eura za put ako treba. I ja kažem, dobro. Sa Bajle ujutru rano, kreni, dođi, kaže, pare su spremne. Ja kažem, dobro, okej. Ali, imam jedno veliko iznenađenje za tebe. Ja kažem, znam, to si mi rekao danas. Neću ti reći, neću ti reći, bilo je poenta priče da on meni ne kaže i onda je rekao, sad ću ti reći šta je iznenađenje. Mi, moji, ti, Sandžaklije, kako on to rekao, mi smo odlučili da tebi damo i tvom detetu svih 60.000 eura, 54 je su doze i ovo ostalo da imaš za terapije, za život, 60.000 eura da ti damo ovako u ruke. Ako ja tebi u ruke ovako ne donesem, nek me dragi Allah kazni, ako me kola udare, imam saobraćajnicu, šta je on to rekao, ne znam, i da pogine, moj će ti sinovi doneti. Ja ovo sve što pričam, ako sam slagala, a niste gledali video, vi kažite. Znači, znate da je bila ta priča da je on rekao neka ga Allah kazni Da, ako on, jesi gledao taj snimak? Rekao je čak i ne daj Bože da pogine, sam rekao ne daj Bože, moji će ti sinovi doneti. Novac je spreman. Šta se dešava dalje? Završavamo live. koji je to dan? Koji mi je dan rekao da će mi dati 60.000 eura, ali to bio utorak ili ponedeljak? Ja sam E više pa ne ne znam znam. šta Ja mislim da kažem. je bilo ponedeljak zato što je on, Da. ponedeljak uveče, zato što nije mogao da dođe preko dana. Javio mi se uspavan, rekao je da mu nije bilo dobro, da se uspavao i to. I zato što je to jednostavno zapostavio, nije obećao, oni su odlučili da kazni sebe. Tu reč dobro sam čula. Mi ćemo kazniti nas što nismo održali obećanje i mi ćemo tebi uplatiti taj novac. Zapravo nije rekao uplatiti, nego ovako u ruke doneti. Dobro. Ja sam rekla dobro, Isplatit će ali brat. isplatit će ti brat, tako je. Sve što je Ja dosta sam rekla. ispričala je tako bilo na onim klipovima.
sve što sam rekla, evo Dalila, da, hvala jesu, ti jesu, puno. Gledala sam ja te klipove. Tako je. Ako negde nešto sam propustila, vi mi kažite, jer nije ni meni jedan mozak, verujte. Ja 7 dana, 7 noći ne spavam. Znači, samo što sam ušla u kuću. Dešava se dalje, da, kada je on meni saopštio, vi ste svi videli moju facu, moj lik, daj mi punjač, požuri Ilija. Kad je on meni saopštio da će on meni uplatiti 60.000 eura, ja sam prvo bila srećna, ali sam toliko bila zabrinuta, ljudi, ja ne znam da ste vi videli moju facu, ja uopšte nisam toliko bila srećna. Meni je kroz glavu samo prošlo, 17.000 ljudi je to videlo. On je meni, ili pitam ga, on mi je rekao, pa čutava. Na hrvatsku granicu, ja da sam znala da je Hrvatska, ne bi utala. Bilo šta bilo, ili pitam ga, on mi je rekao, pa ne znam, ali aj, ostit ćemo mi direktno kod njega u Cazin. I ja se vratim i kažem, doći ćemo mi direktno kod tebe u Cazin. Uzmi najskuplji taksi. Bilo šta bilo, on je rekao, sabajle ujutru, uzmi zeleni karton i kreni sa najskupljim taksijem. Ja ću to platiti. Meni je prošlo 100 misli kroz glavu, ja nisam cijelu noć spavala, ustajem ujutru, moj muž uzima zeleni karton za naš auto. Mi krećemo sa našim autom, odemo po mog brata i po moju snajku, krećemo sa našim autom i dođemo do puta, autoput Miloš Veliki, nama se trese auto, jeste to Citroen C4, ok, možda je to vama, ovima koji su danas mene hejtali, možda je to vama mnogo vredan auto i... avion, mislim, ali to je auto na kome otišli su neki ležajevi, nešto, ne znam, nešto, uglavnom trese mnogo, ne može da se stigne s njim, 7 sati imamo do Cazina. Mi smo se za pola puta vratili i uzeli smo rentaka auto, oko, ne znam, oko 3, nije, ali sa sve gorivom oko 350 eura je nas sve izneo put. Mi smo krenuli. Stigli smo do, preko navigacije, najkraći put je bio preko Hrvatske. Stigli smo do Hrvatske granice. Ja u pasošu imam pečate samo za Francusku pre 2 godine i pre godinu dana sam bila u Crnoj Gori, to znaju ovi ljudi koji su prošle godine meni pomogli, kad su mi pomogli, slali novac da odem na ostrog sa Lucijom. Kod nas je ostrog pravoslavaca, možda kao kod vas koje muslimanske veroispovesti, džamija. Može. Ja sam tad prošla granicu sve normalno. Kad sam bila pre 2 godine sa Lucijom u Francuskoj i trebala je da ima neko lečenje preko neke procedure maladiji, ja sam prekoračila 5 dana. Ima to u pasošima, sve, ja ću to slikati, objaviti, meni to nije problem. Samo da mi nešto ne ukinu zbog privatnih informacija, inače ovako nemam problem. I onda kad smo stigli na hrvatsku granicu, moja snajka, moj brat, Ilija i Lucija su normalno sve pasoši u redu. Samo ja nisam bila u redu, imala sam još par dana zabrane ulaska zbog tog kašnjenja. Ali isto također je i moj suprug bio sa mnom i moje dete u isto vreme otišli i vratili se i nije mi bilo jasno kako su oni u redu, a ja nisam. Bilo šta bilo, on je rekao, sabajle ujutru, uzmi zeleni karton i kreni sa najskupljim taksijem. Ja ću to platiti. Meni je prošlo 100 misli kroz glavu, ja nisam cijelu noć spavala, ustajem ujutru, moj muž uzima zeleni karton za naš auto. Mi krećemo sa našim autom, odemo po mog brata i po moju snajku, krećemo sa našim autom i dođemo do puta, autoput Miloš Veliki, nama se trese auto, jeste to Citroen C4, ok, možda je to vama, ovima koji su danas mene hejtali, možda je to vama mnogo vredan auto i... avion, mislim, ali to je auto na kome otišli su neki ležajevi, nešto, ne znam, nešto, uglavnom trese mnogo, ne može da se stigne s njim, 7 sati imamo do Cazina. Mi smo se za pola puta vratili i uzeli smo rentaka auto, oko, ne znam, oko 3, nije, ali sa sve gorivom oko 350 eura je nas sve izneo put. Mi smo krenuli. Stigli smo do, preko navigacije, najkraći put je bio preko Hrvatske. Stigli smo do Hrvatske granice. Ja u pasošu imam pečate samo za Francusku pre 2 godine i pre godinu dana sam bila u Crnoj Gori, to znaju ovi ljudi koji su prošle godine meni pomogli, kad su mi pomogli, slali novac da odem na ostrog sa Lucijom.
kod nas je oštro pravoslavaca, možda kao kod vas koje muslimanske veroispovesti, hrvatsku granicu. Ja da sam znala da je Hrvatska, ne bi ništa uopšte preko nje, jer znam da ti ne možeš da uđeš u EU. Znači, ne bi išla preko Hrvatske, znam da on ne može da dođe do tu. Reku, imam neko kašnjenje i reku, ne može da me puste, ali su mi rekli graničari, ne. Imam neko kašnjenje, ne mogu da pređem granicu. Šta sad da radim? Jel može da prođe moj muž, moj brat i moja snajka, da dođu do tebe, ja ću ostati na granici. Lucija moja, neka bude, moja snajka će čuvati u kolima, da je vidiš. Joj, sestro, kad je već krenuo tako naopako, vrati se ti de kući, nemoj, molim te, nastavljati put. Vrati se ti kući, iz istog momenta ustajem, umivam se, a on tek ustao i ja krećem kod tebe. Ja kažem, kako ćeš krenuti kad ti nemaš, imaš problem, nemaš paso, šta je, ne znam, ne možeš da pređeš granicu. Tako si mi rekao. On kaže, ne brini ti ništa, imam ja ljude. Dobro, okej. Okay. Ja prekidam vezu, posle 5 minuta meni graničar kaže, a gde ste vi gospođo krenuli? Reku, kako imaću problem za Tursku, kako ću ja sad? Kaže, evo vam ovaj papir, javite se u ambasadu, to je par dana još, to je samo zato što ste prekoračili 5 dana. Da ste tad možda platili kaznu, sad ne biste imali to. Ali pošto tad niste platili kaznu, odmah na granici nisu vam dali, vi ne možete sad preći, još par dana, nije to ništa strašno. A gde ste pošli? Ja kažem u Cazin. Kod koga? Kod, reko, jednog prijatelja. Pa kaže, vi možete u Cazin preko granice koja se zove Rača. To je Bijeljina, valjda, u Bijeljinu se ulazi. Da. Rekao, dobro, i koliko ja imam odavde do tamo? Kaže, imaš 66 km. I kažem, ju, super, nije daleko. Ja sva srećna, zovem Sanela ponovo. I kažem, brate, našli smo izlaz. Onako, sva srećna. Rekao, možemo da dođemo preko Rače, preko Bijeljine, ne brini se ništa, stižemo. Pa ne može, kaže, ne mere to tako sad, ne može, ja sam sve ljudima javio, kaže, moji su se spremali već da krenu kod vas. Ja kažem, kako miš kod nas? Mi, kaže, sam ti ja rekao, mi iz ovog stopa ustajemo, krećemo. Rekao, dobro, ništa, rekao, idemo mi kući i mi te čekamo. Kad možemo, brate, to očekujemo, očekujte me cijel dan, ja sam tu, kaže, za par sati. Rekao, dobro, prekine on slušalicu, prekinem ja. Ja dođem kući, bili su tu i moji kumovi, posle došli i moj brat, moja snajka. I čekaj, i čekaj, i čekaj, i čekaj. Prošlo 5 sati, 6 od kako smo se čuli. Ja pišem Sanelu poruku, šta se dešava, sve okej. Okay. A među vremenu, kad sam spustila slušalicu, kad mi je rekao da oni kreću, ne znam da li ste videli, on je objavio video u crvenoj jakni. Krenuli smo da nosimo 60.000 eura maloj dvogodišnjoj Luci. Jeste vidjeli? Jel vidio neko od vas, devojčici? Zavljaj se. Hrvatsku granicu. Ja da sam znala da je Hrvatska, ne bi ništa uopšte preko nje. Znam da ti ne možeš da uđeš u EU. Znači, ne bi išla preko Hrvatske, znam da on ne može da dođe do tu. Što protiv mene, brate ba? Nije, nemojte se sad svađat, stante. Nije, ružno je, ružno da spominje. Nije, ba, nemojte se svađati, ne može niko da spominje ovdje nekog do kome smo juče valjali ovdje. Svi, tom istom Caki. Dok nije postao veliki TikToker, znaš, sad ne valja, sad on neće da sjedi sa nama, sad smo mi ispod njegovog nivoa, on je neka veličina. Za mene nije veličina, ko mora da mu se šupka i uvlači, što živi u Švajcarskoj, što je iz Sandžaka i iz Novog Pazara, mene to ne interesuje. Ma ne interesimo odakle, da je iz Kosova mog, znači iz Peča. Ne dirajte moje generalne pokrovitelje. Čako ne upliva to reku. Iznesi dokaz, ja se javno izvinti i ja ću prvi patka ispljuvat. I ja to danas očekujem od Cake. Žena treba da se razapne ovdje. On nju danas pita odakle je kupila auto od 1000 eura. Koga to nije, mogu ja sad više da kažem, ja mislim da je pametno. Možeš. Ja mislim da ti, Aljo, trebaš sutra da provjeriš sa tom svojom rodicom, šta si rekao, već što radi na graničnom prijelazu, da li je ovo išta istina. Punica. Aj odmah, molim te da ovo riješimo i tu nesuglasicu. Spava žena, jel? Sutra će izvati. Pa zove je, bolam, pa biti iz ti nego ona. Daj, ubaci majku tvoje djece. Ama ne radi što protiv mene, brate, ba. Nije, nemojte se sad svađat, stante. Ja ne znam tog šalja, eto ja ovo, a ovi veliki tiktokeri našli se tu da reklamišu, doću jedna Dalila. Pa ba, zna se ko je Tito na tiktoku štiće žena, ba. I u čemu je problem, ba? A gdje je majka troje djece, ne mogu je naći. Ne, ona samo za ženu, ne, za dosti ne ođe, moj grad.
Došao 30 dana i on dobar s njim, i on podržava njega, on iz Sandžaka, zato što on iz Krajine, eto sajt Krajina se našao i to je to. Haba, nemojte parlamut tamo, ba tuđa imena spominjati. Ba ispuštujte što ste obećali i završena posoba. Ba dobro, šalja ovdje svi komentarisali sad na ovu timu, čitav TikTok, brate. Brate, nema, vidio ti sad, opet naglašava. Čovjeka, brate, znaš. Naglašava, da ne bi bilo zapravo ovdje. Svi smo mi komentarisali tako i cako i svi, ali evo sad... Nemoj da me spominje, nemoj da mi kaže... Dobro, ja sam brate, ovdje... spominje, evo vidiš, i mi spominje još Patka, ti, ja, ovaj, ona je... Spominjem, brate, tako... ja ne znam tog šalja, eto ja ovo, a ovi veliki TikTokeri našli se tu da reklamišu, doću jedna Dalila. Pa ba, zna se ko je Tito na TikToku štiće žena, ba? I u čemu je problem, ba? A gdje je majka, troje djece, ne mogu je naći, je bilo. Ona samo za ženu, ne, za dostine ovdje, moj grad. Došao 30 dana i on dobar s njim, i on podržava njega, on iz Sandžaka, zato što on iz Krajine, eto sajt Krajina se našao i to je to. Haba, nemojte parlamut tamo, ba tuđa imena spominjati. Ba ispuštujte što ste obećali i završena posoba. Ba dobro, šalja ovdje svi komentarisali sad na ovu timu, čitav TikTok, brate. Brate, nema, ona, vidio ti sad, opet naglašava. Čovjeka, brate, znaš. Naglašava. Da ne bi bilo zapravo ovdje, svi smo mi komentarisali tako i cako i svi, ali evo sad... Nemoj da me spominje, nemoj da mi kaže... Dobro, ja sam brate, spominje, evo vidiš, i mi spominje još Patka, ti, ja, ovaj, ona je... Spominjem, brate, tako... ja ne znam tog šalja, eto ja ovo, a ovi veliki TikTokeri našli se tu da reklamišu, doću jedna Dalila. Pa ba, zna se ko je Tito na TikToku štiće žena, ba? I u čemu je problem, ba? Prenijela u redu, razumijemo ljude da, koji su tu pozvoni. Ja kažem samo, nemoj da se prave goste, hoste, da se spominje. Šalja... Dajte mi Patka ovdje sad na stolicu, dajte Patka ovdje, nek objasni ovo. Moraš me prihvatit, privatan ti je profil. Znači, prihvatit... Oni su napravili goste posle toga. Brate, čudiš se za sajda najvećih smetara na TikToku, tebi čudo to, jel? Ma vidi, nije meni čudo jedan čovjek koji će mene molio Arane za Mirzu Hatića da ovako, da onako... E sad prihvati i mene, prihvati i mene sad. Nisu, nije to krajišnik, opet je Krajina nazvala srednju u Bosnu da mu riješi problem, da mu pokuša riješiti, razumiješ me, brate? Jesi li ti čuo šta je Aljo puštao neki dan o sajdu? Oma, ne interesuje me, ali nema... Pa zato ti kad to je smrad... Ne, pričamo ovdje ljudi od... Znači... Ljudi, ozbiljna je tema, nemojte se... Ženi koja je izvarana i koji su svi na mene hejt oborili i na moje ljude ovdje, jesmo mi govna, ko je ovo sa govno ljudi? Ne može posle ovoga što žena ispričala, ljudi, nemojte se igrati s time, imamo svi djecu. Evo. Ko može reći da je ono laž i da je djeca? Upali su skrajbere, nemojte zajebavati. Evo, sad ću, ubacio sam, čekaj, evo, ubacio sam ženu. Jevo... Gdje stavi na veliko, šta s mene na veliko stavio ba? Pa me... Prenijela u redu, razumijem. Da verifikujem nalog i mislim da neću moći da skidam novac sa 24 sata zato što non stop prijavaju i pokušavaju da uđu. Čula sam i pričali su mi neke žene mi poslale neke snimke da pokušavaju njih 100 da prijave da bi skinuli sam novac koji ste vi pomogli. Dobro. Jesu danas, ja sam... sestro, da li si danas ti razgovala s Patkom? Jesam. Šta, kako je bilo to da nam ispriča? Ja sam njega pozvala i rekla sam mu, htjela sam da ga pozovem, da vidim kako će prvo da priča sa mnom, pošto vidim da mnoge laži iznosi o meni, a poslije rekao samo ja, ona i Allah znamo sve. Ja njemu kažem, rekao, Sanele, da li me čuješ? Kaže, čujem te. Kaže, e, snimaš ovo? Rekao, snimam. Ali meni, nažalost, memorija bila loša i nisam uspjela, znači, stvarno pokazala sam malo sliku da mi je stvarno memorija katastrofa. I on kaže, de snimi slobodno, ja kažem, kaži mi sa kojim pravom ti možeš da kažeš da ja idem po inostranstvu i skupljam novac, da li imaš dokaz za to? On kao, ne možeš ti meni tako reći, ja ti si počela s onim hujama tamo protiv mene, ja kažem, dobro, ajde reci mi s kojim pravom ti kažeš da moje dete stenje u postelji, da li je to normalno za tebe koji veruješ toliko u Allaha? Ramazan ti je, Sanele. A ti mom detetu tako, tako sam mu rekla. Nek ti je srećan Ramazan, ali nije lepo ovo što si uradio od mene. On je počeo se dere, bla bla, pusti ti mene da ja pričam, da ovo, da ono, ajde. Ja kažem, okej, ajde pričaj.
priča on, jesam ti rekao tako, tako, je li bilo tako, tako, sve on priča kad smo mi privatno šta je bilo normalno. A kad treba da kaže u lajvu, on priča skroz drugu priču, pa čuli ste svi. Nego što opet nisam mogla to da snimim, nisam to mogla snimim, zezno mi se, znači, memorija katastrofa. Ja, ne znam da li je Milica nešto uspjela da snimi, ako uspjela tetka da snimi, ja ću to objaviti ponovo, naknadno. Znači ne mogu sad nikoga da cimam zato što sam već u lajvu i ovako mi telefon i katastrofa. Da verifikujem nalog i mislim da neću moći da skidam novac sad 24 sata zato što non stop prijavio i pokušavaju da uđu. Čula sam i pričali su mi neke žene mi poslale neke snimke da pokušavaju njih 100 da prijave da bi skinuli. Onda mi je u petu uveče sanalo obećao da će u ponedeljak uplatiti 11.200. Ujutro meni stiže poruka u 5 sati od Stojanovića da dođem u 12 sati kod njega popodne na live da mi bace 3.000 dolara. Koje su oni skupili kao iznenađenje. Zapravo su rekli da dođem samo da mi baci nešto kao iznenađenje, nisu rekli tad 3000 dolara. Ja kažem važi, ali ja reku u pola 12 imam intervju sa onim, sa Pinkom. Reku ako bude malo kasno nemoj zameriti. On kaže ne, ne, nema veze kad završiš. Da bi mene u 10 sati pozvao isti Stojanović i taj Spider, Said nije bio tad tu. I rekli su, Verice, mi smo sad videli da je Sanel tebi obećao ceo iznos za prvu dozu. Mi smo hteli tebe da pitamo, pošto smo hteli da ti damo ovih 3000 dolara, da li bi pristala ti da daš...